Rad kompozitora Aleksandra Radulovića Fute i pop dive Jelene Karleuše ne prestaje. Fute je sada ponovo žestoko opleo po Karleuši, to svađajući se sa korisnikom društvene mreže X, nekadašnji Twitter, koji se predstavlja pod imenom La Bomba. Spor koji se vodi oko intelektualne svojine i autorskih prava između Fute i Karleuše i dalje je u toku. A kompozitor je, podsjetimo, pokrenuo sudski postupak protiv muzičke zvezde zbog navodnog kršenja autorskih prava. A njen zvaničan YouTube kanal je njegovom prijavom neposredno pred objavljivanje pevačicinih dugo očekivanih albuma Alfa i Omega ugašen. Jelena Karleuša nedavno je na svom Instagram profilu objavila kako Futa Radulović pokušava ucenom i prevarom da se bespravno okoristi o minuli rad pokojne Marine Tucaković. A očigledno je da njihov sukob ne jenjava, a raspravu sa X-a prenosimo u celosti. S obzirom na to da ste Karleuši ugasili kanal, zanima me zašto ste to uradili. Zbog cece, upitao je Futu korisnik X-a La Bomba, koji se predstavlja kao vatreni fan ekscentrične blondine. Kakve veze ima ceca sa Karleušom? Ja sam strajkovao Jelenin kanal. Ceca nema veze sa tim. Njih dve se tuže jer ova njoj je rekla da je luda, pa je ova posle zvala psihijatra veštaka na sudu. Ovo govorim iz prve ruke. Sa cecom snimam album, a sa ovom drugom Jelenom. Nećemo da se družimo. A reci mi, jel ti voliš Karleušu? Daj mi bar tri razloga zbog kojih je voliš, pričao je Futa. Postoji mnogo razloga zbog kojih je volim, a tri najbitnija su zato što je doživjela sve i svašta, zato što je iskrena, direktna, zato što gazi loše ljude, da ne pričamo o harizmi, energiji i tako dalje, odgovorio je La Bomba. Kako si rekao, ona je iskrena i direktna, ona je neiskrena pošto je lažovi kradljivac, recimo autorski kradljivac, rekao je Futa. Pa nije pošto je platila vašem sinu, odbrusio je La Bomba. Čekaj, ti hoćeš da kažeš da ona je platila šta, postavio je pitanje kompozitor. Karleuša je objavila poruke sa vašim sinom i bila je dobra sa njim. Zašto vaš sin cecu nije pustio i oterao je sa groba, pitao je La Bomba. Nije oterao nikoga sa groba, ti nisi cecin fan sigurno, rekao je Fut. Da, naravno da nisam, poručio je La Bomba. Zašto nisi kada ova lepše peva, a ova urliče, provocirao je Futa. Kako možete da pričate tako kada je vaša žena pisala tekstove Jeleni? Bile su prijateljice, davala joj da se leči i tako dalje, bio je jasan La Bomba. Moja žena je napisala 4000 tekstova. Ja mislim da je trebalo da daje sebi da se leči. Ja mislim da ona ima F dijagnozu, što se kaže šifru, rekao je Futa. Davala je novac vašoj ženi i vi tako pričate, uvijek je bila dobra sa njom, zaključio je La Bomba. Jelena oglasila se za domaće medije i žestoko odgovorila kompozitoru koji joj nakon toga nije ostao dužan. Umjesto da sedi na groblju i kuka jer je izgubio sve na svetu, taj mučenik nije naučio životnu lekciju i nastavlja da čini zlo. Marina se u grobu prevrće jer on uništava sve što je ona decenijama stvarala. Ima li neke ustanove da se pozabavi ovim pomahnitalim dedom, izjavila je pevačica dok Futa vrlo brzo uzvratio. Karleuša se ovim povodom oglasila i na svom Instagram nalogu i napisala sljedeće. Kako mi je bilo lepo u Parizu na reviji, okružena svetskim facama i njihovim pobedničkim energijama. Imala sam osjećaj da sam konačno digla glavu. A onda sam se vratila u moju zemlju i bukvalno demoni su nastavili da me napadaju. Pogledajte, ovo su lica demona, napisala je pevačica i postavila Futinu fotografiju.